U toku pretresa nedelje u Beloj kući je nastao haos zbog odnosa Dalile Dragojević i Filipa Cara. Ja sam svoje izlaganje završio. Lagala me, varala me na moje oči, rekao je Dejan. Nemam komentar posle ovoga, dodala je Dalila. Branim i nju i sebe, više nju, nastavio je Car. Smešno ti je, pitala je Dalila Dejana. Rekao sam da se ponaša kao kurva. Treba da sedim na kauču, a ona hi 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 ho ho ho, a meni srce da preskače. Izabraću Anšelu i preokrenuću sve da budem sa njom ili bilo koju drugu koja će dati sve. A ovo da se meni neko smeje, meni ne, a Dejanu Dragojeviću da. Nastavio je Car. Ja ću da ispadem gospodin kao što ispadam već mjesec i po dana. Spasio sam se, bio je kratak Dejan. Ja ovo radim iz ljubavi, a ona se smeje i sprda, nastavio je Filip. Ja sam rekao koje je raspoloženje od Dalil, lepo sam pretpostavio, dodaje Dejan. Ovo nije ljubav, nego nasilna emocija koja dovodi tebe do ludila. Tolerancija, ženu koju voliš, moraš tolerisati, vikao je Mića. Plači sad, jebem te u usta, potrudit ću se da plačeš svaki dan. Ja menjam tablu, meni ovo ne treba, ovo se smeje i sprda. Šta god da kažem, ona na bezobrazluk, urla je Car. Dejan je rekao da je razdragana, ali će uskoro pući. Ne znam da li si čuo, rekao je Karić. On je najbolje zna, dodao je Mića. Mensur i Milica kakvi god da su, on priča, ona stoji kao vojnik uz njega.